Nisam sklon, kažem, sklon sam da kažem vam u oči. I kad vam kažem u oči, nisam dobar, tako sam i djecu vas pitao. Znači, ne vole ljudi opet u ovaj ufac kad im se ne kaže. Ne vole. To mislim, jedne pričaju, drugo radi. On iziđe na televiziju i priča ovo kako je, šta ja znam, ali znam ja šta si uradio i kako se radi. Ne mogu da kažem, ima ljudi, bori se, radi, ali žalostno, ja sam govorio uvijek, pa ajmo iz jedne kuće nek radi po jedno. Nemo iz jedne kuće petro, iz jedne ni jedno. Ali nije to. Ma neki cukola je. Ima asti, tamo ostane. Aha. Mašala. Koliko? To duplo ide, kako ide to sad? Pa što je ozom, sin je tu, on je potreba, on je ga i nabavio. Kako ste, Mersihan? Rašid. Dragi. Kako ste vi? Evo, dobro. Ja sam Adnan. Alhamdulillah. Rašide. Reste. Ima li zime, Rašide? Bo ne, evo vidiš, malo sam pustio, ima neke 500 ovaca i tu je tu. 500? 5. Ja smislio reći ti reče 500. Kako je 500? Kako neko stigne čovjek 500? Nema, niste, evo odošli. Ili ću možda nasludit 500? Pobjećem, neće, nema. Kraj utakmice ovdje na našim prostorima. Kraj? Kraj. Jer svaki dan sve manje i manje. Međe neka brojila od prilike prije rata do 1500 stanovnika, sad je sa selo minimum, nema ništa, sve ovdje. Pa vidimo da je poprazno, ali haj kontakt. Pa nema prazno. Ne, otišla je Raja, otišla ti, ja dva sina imam fakultetski obrazovanje, oba dva. Ja sam se istrošio, na njih sve sam uložio, na kraju morao uzeti. Jedan je završio kriminalistiku, drugi je završio islamske nauke, momentalno radi u Srebreniku. Sad, ali je već dobio 14. ide u Sarajevo da udari i da ide za Njemačku, ženio se tamo je žena. Isto, znači, mlađi se oženio, žena ošla tamo. Prije godinu dana, on je u Sloveniji, u Gorenju, odradili pripravnički, tako 9 godina, kako je stariji završio. Nije imao posla, obišao je od Čelića, Teočaka, nema gdje nije radio. Mijenja ono, na kraju mora se uzeti. A još kod njih je ona, jel tako, malo i, hajmo reći, loša ta situacija što do 35. godine mora ono naći posao? Mora imati, pa šta ja znam, to za kriminalistiku. Ja, za kriminalistiku. Pa ne znam, tačno nisam se ni toliko ni interesuo, a on je ovdje kod nas odradio pripravnički usab, međutim nema, to ja nisam podložan tome da sam stranački opredeljen, tako da i djeco sam tako vaspitao da nisu. Niste obajeni, jel? Nisam, uopšte ne bi bio, radije bi treći dan hljeb jeo nego to radio što ni radio. Mirno spavati, ljepota. Jeste, sigurno, baš tako. Žalosno je, djeca, kada je žalosno, što smo se, ja sam se istrošio, jer ja sam demobilisani borac, nisam, posle rata sam radio privatno, išao po Sarajevo, 17 godina dok sam njih iškolao. Sad su djeca morala uzeti. Patili su oni, mučili dok su iškolali, patio se ja. Sad smo ja i žena ostali sami, hamdula, hvala lijepo, malo, opet, dobro. Morat ću ići na moment, pošto pobjegaš da vrate ovce. Ako ste sačekali da... Može. Ili hajte vamo. Aj, možemo. Hajde vamo. Hajde. A gdje je sad kuća vaša? A ta tu? I ovo je sve vaše, jel tako? Sve ovo moje. Pa nije boga mi malo imao. Imao sam nekad dugo malina. Dok se djeca išla. Čovjek je skroman. Držao sam krave, bikove. Sve sam dok sam djeca išla. Ja i žena sve smo živu rodu. Sad sam malo malina, imam samo za sebe. Aha, tu da se može pojest koja. Šliva, jest. E, tako da. Nešpricano. Jeste. Mm-hmm. I tu je to. A koliko ste ranije, šta, kako je rekao? Ranije sam radio u Beogradu prije rata. Mm-hmm. Tamo sam završio srednju školu, radio sam oko 9 godina. Posle rata 92. sam bio otišao u Austriju, predao papire 92. izišao 27. marta jer kao javit će mi. Međutim, situacija kakva je takva, tako da nisam otišao. Baš ste vratili pred rat. Ovdje mislim pred rat. Ovdje niđe nisam u toku rata ni maku između. Čitav rat sam bio, znači nisam niđe od odveća na Sapanjskom području i do Teočaka i tako. Rekao ste školu u Beogradu, koja ja, školu? Trgovačku sam ja završio. Jeste u tome i radili? U tome tamo ne, nisam radio u građevini, građevinac. Majstor? Majstor, ja. Kako? Je majstor? Tu, je tu.
Tako i danas, djeca što se školuju nikad neće raditi. Žalosno da djeca idu, jer ja ću vam, nisam sklon, kažem, sklon sam da kažem vam u oči. I kad vam kažem u oči, nisam dobar, tako sam i djecu vas pitao. Znači da govori istinu i samo istinu. Tako, nemoj se, sve dok se mi polažimo ovako. Ili kaže, evo, kad je omladna stupio, sad ušao u stranku, evo, na primjer, vi, gospodin. Pa šta si ti ušao, on te mlate, s tobom rade šta hoće, ti si ušao samo da slušaš njih. Samo jedan glas više. Ili visit po banderama. Ništa drugo, ja, baš tako. Znači, ne vole ljudi opet u ovaj ufacu kad im se ne kaže. Vole, ne vole, to mislim, jedne pričaju, drugo radi. On iziđe na televiziju i priča ovo kako je, šta ja znam, ali znam ja šta si ti uradio i kako si uradio. Ne mogu da kažem, ima ljudi, bori se, radi, ali žalostno, ja sam govorio uvijek, pa ajmo iz jedne kuće nek radi po jedno. Nemoj iz jedne kuće petro, iz jedne nijedno. Yes. Ali nije to tu. Da ostanemo svi živi. Jeste, ali nije to tako. Žalosno je, ja samo kažem, žalosno je ponovo, znači da sam ja sad dvoje djece mora ići, da sam ja tako sve su po dvoje u kući. Znači, sad je ostalo, je li tako, sve uglavnom stariji ovdje u Međiđe? Stariji, pretežno, ne ima, vrlo malo, pa Međiđa brojala po dva razreda, po 35, sad ja mislim da svega u Međiđi ide i prvi, i drugi, i treći, i četvrti, ne znam da li ima 20. Eto. A ovo što rekao ste, pet ovaca, jeste. To je čisto da imate za ono, pa što bi rekao ja, se zakućen. Šta ja znam, kad nema neko, ako me zavlja... Ako ja ne naslutim na 500. Neće, bio sam, znaš kako, i to sam ja polemisao kod nas u opštini, kad su davala novce, daju čovjeku petkom, odam se te dan prodanji. Razumijem, on ne da meni, jer ja ću proširit sada. On da onom koji neće držati, jer kod nas se, ko neće da radi, dajemo. Ko hoće da radi, ne dajemo, znaš i tako je. Naviko je, znaš kaj, lako je za njega, ima, evo, snašu se. Uradit će, jes, baš tako, Boga. Jer 2014. nas je, činim se tada, ono, klizište. Ja, poplave klizište. Kuća mi je bila u kritičnom stanju, međutim, potkopao sam komplet, temelj ponovo je udaro i posle sam sad ovo naknuo još kao upravo... Jel bila štete, izvinak ste prekinuli, jel bila štete? Jeste. Bilo, kuće su popucale, sve to. A evo baš ovdje nije brdovito, baš... Nije, ali su meni bili tu, dobili kanalizaciju, izveli sela tu, viš kuću, a nisu dalje odveli, sad su i uradili posle. Mm-hmm. Tako da je tu doprinijelo. Doprinijelo, da. Doprinijelo, mada je dole, komplet tomlo. Dole, dalje prema dola, aha, kude put ona ide, aha, za sapno, onaj magistralno. Ja. A jel ima dole kuće, jel bilo kuća dole? Da je pa dole ima dole, ali nisu oni stradali, nisu. Eto, tako godinama borite se, jel godinama, tako? Godinama borim se jer sam ovaj pozitivan. Ne treba sve gledati ono crno, tako je, kako je, tako je, ali žalosno, kajem puno. Evo, ja kajem, zato sam ti rekao ono kraj utakmice, na našnjem prostoru može pričati. Žalosno je sad kako ko tamo ode, ja kajem, djece, nemojte ulagati. Sutra kad odete, nemoj ovdje lagati. Moraš negdje držati se, selo fale, a ugrao se svale. Mm-hmm. To je stara poslovica. Ja ću ovdje poslije malo pa dodati ako treba. A oni svi viču, lijepo je na selo, ali neće njega zasušaj rukave. Viče, lako je kaj tebi, kravu imaš ovdje. Pa kupi arane kravu i gotovo. Ja sam radio u Sarajevo oko 17 godina, privatno, samostalno. Građevinom se bavim. Gdje ljudi su isto radili, imaju vikendci, imaju tamo u Hercegovini, malo moto do Hercegovine, oni su prije rata gore. Naš kraj, nažalost, nije gore po Sarajevu, jer mi smo svi bili okrenuti u Beogradu. Zato što je neko prvi ošao tamo i onda nas sve vuku tamo. Mm-hmm. Baš tako. Eto. Najbolje kontaju. To je... Ja, i bili smo imali povoljno, naš direktno iz predkuće, sa stanice tamo iz Međije, direktno u Beograd. Simo prevoz. Tako bilo organizovano. Zagreb nam je bio sputa. E, bio sam otišao. 2000 u Sloveniji, radio sam 8 mjeseci, to je totalno bilo slabo, loše, ja se nisam mogu uklopiti, vratio gore nego ubasnijela. Ma gore, ja sam mu rekao, kaže ovaj, moraš učiti slovenski, rekao, jes mi neki jezik. Zato što oni nas stalno kritikuju, uzeli ste malo italijanskog, austrijskog, bosanskog, kaj ba i bosanskog imate koristiti, srpskog, hrvatskog, dobro ste sebi jezik. Ali on je zaposlio, evo sad dijete je tamo, on ima 860 eura, pa jedva njemu da bude, kraj s kraja, ali ovdje nema ništa. Eto, da se računa, da radi. Da se računa, eto, to je to. I tako, eto. Kad reče kraj utakmice, znači, to je već rasulo. Nema, gotovo, definitivno. Optimističnosti nema. Nema.
Jer nema i dalje. Znači, da je stio što sam ja govorio unazad, evo je 7-8 godina. Dajte, malo ustajte, što je ošlo, daj da pokuša se zaposliti. Što sam vam rekao, iz jedne kuće četvero radi, iz jedne nijedne. Šta je njemu drugo preostalo? Mora uzeti to. Nije se njima uzimala torba što mora. Ja svako bi radije bio na svom tu, ovaj, sa svojima. Pa jel nije lijepo sad upaliti kola u Kalesiju, radi, vratim se lusat. Pa, blizu, sve okolo. To je to, ali eto, šta ćeš, tako je. Žalosno je. Na šta? Ja kažem, Ivi, što si imaju od posao. Možda bude greška što si ostao. Kada? Gledajući, pa evo ovo vidiš istam šta se radi na nivou države. Kao mi spajamo stranke, hoćemo da se ujedinimo, hoćemo da se udružimo. Pa oni samo gledaju sebi, pa niko ne gleda narod. Pa on su ti rasteral narod. On jedno priča drugu rovu. Tebi duže drži predavanje na... Nemo to, ništa, kritikuju sistem, eto. Ništa, hoćete da idemo uzeti, da vam dam poneku jabuku. Našu, moju, domaću. No šta ćemo ne probati? A kako, evo, rekao ste 5 ovaca, ono, onako za sebe, nije, pa, tako, držao je li tako, je teško? Ne, držao sam, kad sam krave prestao držati, žena se razboljala i morao sam krave da prestanem, držao sam krave. Da, ipak je malo veća obaveza. Mlijeko je uvijek bilo doskora, 45 sferingi, posle rata. Nikad niši nije se i onda sam se bio podijelio bikove, posle bikova sam tovne junice, onda rodranim, zakoljim, preprodavam i tako sam... Patrgu, pitava života i danas dom. Nalazili se. Nalazili se, jeste, baš tako. A kako sad, evo, kad imate 5 ovaca, do duše nije to puno, ali to opet zahtjeva, pa, da ste tu s njima. Šta ja znam, imam zemlje prilično oko 30 duluma. Pokosim, platim, maš da koštate to sve. Da, sve iziskuje troškove. Nemam svojko srce, nemam ništa svoje. Ja razumiš, a ručno ne mogu više kosit i tako. Evo, čuju se i koke, imate domaće. Ima i koka. Ima sve za sebe, što reći. Da se pojede domaće. Pa će drugo, ja, moram. Šljiva sam imao preko tona. Propale su. Davo sam koće, džaba da dođe, da peče pekmez, nije stivo. Niko. Ni da obere ja sebi, ni ništa. Ništa, ja sam. Kaže, nemam tavicu, imam i tavicu, da hoću to i drva. Međutim, svako će teglu lakši. Ja. Lakše uzeti teglu, evo. Već gotovo. Ja. Gotovo, evo, gotovo. Proizvod, što nećeš uzeti isto u bingu kad uđeš i u tuši, podmiriti. Ovdje ima posla, mislim. Ja ipak šivo obrat. Sve, slušaj. To kad je rodilo, nemam svoje slušare, bio sam mislio da sušim. Ja sam, međutim, nisam imao brat, ima tamo. Mi je brat, on je kupio na električnu. Aha. Pa za sebe sam možda 30 kila. Tako rakiju ne dajem. Noš da on peče se rakiju. I onda ona kako je... Popila se tako i tiđi. Hoćete li sami se da ovdje miriše... Mračno. Malo je mračno, volim da su mi jabuke. Ovdje miriše, eto, miriše na jabuke. Eto, pogledaj, uđi tamo. Znači, malo je mračno. Evo, evo, će li kamera moći se da ne bilježi? Neprskano, znači ništa ja ne prsim. Maša, uzmiruj se. Eto, eto ima i mušmula, ima... Uzmite, poslušite se, sirće domaće, to je... Kad se neko razboli... Ja obično pijem radi malo masnoći. Čekaj, ovdje vidim da se ovo žuje. Jesu? To jabuke. Su jabuke kod nas svane kolačuše. Kolačuše. Jeste. Za kolače. Pa i za kolače i sve. A ovdje su tamo one kao zadružne domaće crvene, ali su isto ekstra. Mislim, ne pršćem ja ništa. Eto, tako da. Sirće obi... A šta, rekao ste sirće, to pijete za masnoću, pijem, kako to? Masnoću, za jedan prst u čašu naspiš prilike, on je resta vode i tako svaki dan po jednu tu čašu popijem i tako. Mm-hmm. To snizava masnoću. Čisti organizam, masnoću. Jer bila mi se masnoća našano pojavila i doktor, kad sam ušao kod doktora, rekao mi je, ideš ujutro čisto maslinovo ulje domaće da ti neko iz Dubrovnika tamo nađi i onda posle toga čim ujutro ustaniš, jedna kaška znači masno ulja, zatim kaška kiselog pekmeza. I ja sam posle kad sam ušao da izadim nalaz za sebe. To je to? Nema. Znači prijek ili ih A koliko godina, mi ne pita smo, koliko godina imate? Ja sam 65. godište, 58 godina. Mašala. Eto. Nisam, trošio sam duhom jedno vrijeme, po 3 pakla dnevno, prije možda 16 godina sam bacio, razbolio se, shvatio tuzlu gradinu i tako.
Znači kad dođe onaj, što bi se reklo žargonski, zort... Nije mi rekao doktor da ostavim. Pogledaj, nego sam ja sam rekao, evo šanse da ostavim, pošto sam 4 dana infuziju primu, evo šanse. Posle supruga kad mi je došla u posetu, nosi pako cigara, rekao, nosi i ove. Kaže, on nije zapalio, rekao, nisam, ali evo, vjerujete, imao znači 16-17 godina, dođe mi ponovo bi zapali. To je tako, to dođe, ali samo moraš biti uporan da nećeš. Znači, malo i sekiracija možda doprinese. Da pa se... ima svega, ali sekiracija znači ako ti nešto nećeš. Ako presječeš jednu, znaš kako ljudi, neka idem ja po jednu, dvije, nema od toga ništa. On ponovo će... Ovo ili jesi ili nisi. Ili jesi ili nisi, to druge nema. Ja sam 3 pakla ujutru, hej, najgore me nema gdje da im stavim. Vidio sam tamo mlin. Mlin jest, ali je sad momentalno u kvaru. On je dugo godina, ja sam bi imao... Bio sam drugi razred osnovne škole kada mi je otac to kupio. Znači toliko godina je već? Jeste, toliko je godina. I sad mu nije, treba mu nešto malo da radi. Ma, kontao sam da možda žito ne meljete da... Ili... Mlio sam do neki dan dok nije to se sve desilo. E vidite, sad nisam vam to rekao, od ovih sljivama. Baš čovanke gljive znate za to. Baš čuli smo, naravno. E, znači, kao da si posio u proljeće. Kao da si uzeo da posiješ koništo odgajao šampinjone. Ja. Tako i bude. Svake godine. Svake godine, zato ja ne pršćim. Stajnjaka svake druge bacam. Aha. Vještačku ne bacam uopšte, ni u trave, ništa. Jedino malo, samo kako posijem kuru za to malo potoriš. Ja. I bude pa, i gljiva, znači. Gljiva bude i to dobro. Znači, baš ti ima svega. Gljiva, znači, pa za frkavanje... Ne mora se ići na popijacu. Nema potrebe. Tako znači da bude, to je čudo. Uglavnom, ove maline ovako, jel tako, razmnožavate na jeste, ovaj način? Evo sad sam pogledaj posadio ovdje nekoga struka ponovo. One su već na godinu, one rođaju. Vidim, imate raznog voća, evo baš. Imam, naše autotomne jabuke i tako. Posle evo ištu sam kalemina. Za animacija se pronađe. Kalemina mala. Aha, i zaštićena. Pa zaštituje da ne bi ovca sad znaš momentalno. I tako. Ovo je jabuka ili kruška? Kruška. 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 Ima svega u čovjeka. Nema šta nema. Eno i ovdje neku sam primijetio. Isto sam ovdje više kalemina. Ima to. Reci mi, bude li malina? Bude i to ekstra klasa. Vidi meno da znači, se... ja sam imao dulum. Kad sam imao dulom, imao sam tonu i 300 neđe kila, tad su mi platili po marku i 30 centi. To je bilo, sam moj brat imao tonu i pol. On imao navodnjavanje, ja nisam. Aha, vi ste to planirali bili da malo... Pa ta djeca išla u školu, morao sam... Morao ste nešto, ja. Morao sam izbijat, osvaka što rekao Fenin, viču dinar, ne. Većina naravno viče dinar, nema više dinar. Se izbije koji dinar? Ja, da se izbije koji dinar, eto tako. Ostalo je to iz bivše države. A vi rekao ste niste tamo onaj, kako ono bijaše predrat, trebali ste da idete, pa su vas... Otišao sam bio u Austriju, predao papire, tam sam imao brata, predao papire 27. ovaj, april, marta sam izišao iz Austrije, tako kad sam ovdje došao da... Jel vam brate došao... žao što niste ponovo nije. Pokušali, ne znam da idete? Što će mi, žao nisam. Posle žena je bila stela, jer žena mi je tad u njezine su roditelji išli za Sloveniju, tad narod je bježao. I puna celara mi je došao, kaže da ide i ona sa nama, rekao ne može, ako ginem ja, gine i ona. I tako nije ni ošla, bila je ovdje rodila, bila je trudna, sad je starim sinom, 92. godište, jedan sin, jedan 95. Dva sina ima. Dva sina. Hvala lijepo, malo. Hvala Bogu, se zdravi, živi, Boga mi i vi zajedno s njima. I prezadovoljno sam sa njima što se tiče. Eto sad, hvala Allah, imam i dvije snahe. Aha, isto, prezadovoljan sam. Ehando. Što bi rekli, čerke, svi čerke su stigle. Isto, ne imam ovaj čeri, ali da Bog da ima. Jer ovaj, šta ja znam, žensko dijete, svi sam, govorimo sam oca, sažaljivije žensko dijete na roditelja nego muškarac. Tako svi govori, tačno je sigurno to tako. Eto, jer žensko je mekše srce. Nego mi muškarci neka znamo neke stvari. Pa dobro. Dobro. Ja. Nemoj nas kuditi. Pa dobro, moraš, ne, a samo istinu pričam. Nemoj samo nas istinu, kuditi. Ja samo istinu pričam. Hajmo gore pretkući da vidim. Iznenaci, često gledamo, znaš, neka tata Brado sinu, neku uveče smo gledali neku stariju. Evo, reci mi, kad spomeni tata Bradu, kako ti se čini program naše televizije?
Pa šta ja znam, dobar je program. Često znaš, bako ljudi traže, pa ali ja sam sklon kad dođu da traže, pitam odmah ličnu kartu, dokumente, ovo ono, jer to za nje smrt pojedini. Mm. Traže, novac traže. A znam, prezima. Tako se desilo da se tražili kada je klizište bilo, ja kad sam rekao, ako nije problem, sad ću kada da odlaste koste, rekao samo da pozovim. Ja kao mili se nazovem, gotovo u auto upadam. Pobjegao se. A, razumiš. Kako ste? Selam, kako ste? Jel poznaš ko je? Ne znam. Kako ne znaš? Iz tata broda. I poznala. Hajde vam ja sad pričam da se da pobjegne. Hanifa, prije nešto bude, idi i nakupi jabuka malo ponesu. Hajde za to. Ništa, ja ću se zahvaliti što smo malo porazgovarali. Hvala i vama koji ste došli i koji ste me našli na njih, eto da sam malo zakasnio. Ja klanjao pune i rekao da ispustim ovce, danas nisam bio planirao da ispustim, eto, to je to sudbina. Slučajnost, eto, da te sretnemo što kažu, evo, da si bio s ovcama i tako. Jest. Živi, zdravi da budete. Amin, ako Bog da i da ste živi, zdravi, veseli uvijek. Amin. Hvala. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.